stručna literatura, jel da? Da. Europa u globalnom dobu. Da. A koja je prva knjiga koju ste pročitali, ja znate? Misliš ikad? Aha. Doživljaj i mačka Toše. Koja je ono prva knjiga koju si pročitali? Sećaš. Pa nemaš. Mislim da je bila neke princeze, balerine. A što te smara čitati? Ne znam tebe da mrzite. Mrzite? Da. Prva, ono, zavisi što podumaš kod knjiga. Pa nego neka prva knjiga koja ti onako ostavila neki utisak, zainteresovala te za dalje. Pa iskreno Harry Potter u prvom osnovu. A sam knjiga što, mislim, je ono, posećate redovno ili... Ovo je prvi put da smo mi ovde zajedno, je li tako? Aha. Da mi broša putovanje. Znači, romantično uz knjigu. Pa, naravno. To je genijalno. Pa ću ga prevati pa ćemo skrenuti u shopping centar. Da, neće. To morate se dogovoriti. Uživajte, hvala. Samo da vas pitam, u potrazi ste za kojom knjigom? Ovdje samo razgledam nove. Aha, a šta je ono što vas privuče kod neke knjige koja vas... Na prvenstveno ide pisac koji me zanima, pa njegova dobro. Mhm. A to, ako baš nije u pitanju pisac, jel može to da vas privuče naslov, ono kako knjiga izgleda ili tako? Ne. Kako birate knjige? Pa po tome kako sam čitala, tako... Prethodno, pa onda ide, nastavljate onda se tim autorima. Da, a je li vam ono kao preporučuje ljudi ne, knjige? Ne. Znači, ono što je negde... Negde moj, tako, jel? A šta ste da te pitam, jesi nekad ukrala knjigu? Ukrala, nisam. Nisi sigurno? Sigurno. A jesi nekad ukrao knjigu? Kažu je to opravdano, kao da knjigu možeš da ukraš. To su bila ta vremena, tada to bilo ok. Znači, nekada da. Kažu da je okej ukrasti knjigu, to kažu da je u redu. Ne smemo za kartu. Kažu da je to čak okej. Njel, znaš šta, ja sam previše fin za to, ali žao mi je što nisam. Da. Da? Da. Jel? A to sigurno, to svako je makar nekada, kažu da je okej za knjigu. To ti je bilo preprošle godine. Ne. Zašto tam radam, Bože? Pa ne znam, jer ono... Da, ne, nikako. I kako si se izvukla, je te bilo strah? Jesi na sajmu? Da, uplašila sam se jako. A kaže, ako je za knjigu, onda je okej. Ne, ja smatram nikako ne treba prazno. Ćao, ljudi. Dva pitanja, nekako. Po ne znam, šta čitate, šta tražite? Tražimo stručnu literaturu, da. Šta? Istorije. Istorija, aha. I to, jel onda samo na sajmu postoje neke knjige koje ne mogu se nađe ovako inače ili što? Pa ne, nego su mnogo jeftinije, a mi smo studenti sirotinja. A ovo imaš sve, da. Preskupe knjige, to je. Pa znaš što traješ. A šta kažu ljudi, šta je? Ljudi, pa više gledaju nego što kupuju. Jel da? Da. E se žele da im preskupe? Da. Mislite da sad ljudi dalje podjednako čitaju ili da je to sad opad zbog ovog interneta i sve to? Mislim da je drastično opalo, nije samo zbog interneta, zbog vremena u kome se živi, zbog pada. Da. Jel sad što ne odgledaš film nego čitaš knjige? Pa gledam i filmove, nije... Bar znam nego na primjer ako bi izabrala naš... Jel postoji neki razlog šta je specifično tu, šta ti privlači? Pa više volim filmove da gledam, to je istina, da. E, jel kradu knjiga? Da. Stvarno? Stvarno. Koliko imate... Evo, ukrali su nam ovu, recimo, knjigu. Koliko su stvarno ukrali knjiga, na primjer, za ovih par dana? Pa, nama samo jednu. Ali, pošto je mnogo manji broj ljudi, onda je to sada mnogo manje. Trenute Eckharta Tollea. Gde je? Ha? Koliko košta? Evo, ja bih to. Evo ga.